Narodna biblioteka Ilija M. Petrović Požarevac priredit će svečani doček đaka prvaka. Kao poklon dobit će besplatne članske karte i članarinu kako bi mogli da pozajemljuju knjige na čitanje. Biblioteka je u službi znanja, a ne samo igre i zabave, kažu u ovoj ustanovi. Mi smo pripremili i ove godine, to će biti verovatno do kraja oktobra meseca ili prve nedelje novembra meseca, za svaku školu, dakle posebno ćemo organizovati prijem gde će naravno dečica, đaci, prvaci biti u prilici da posete i upoznaju dečje odeljenje ukoliko nisu do sada bili naši korisnici, ali će upoznati sve sadržaje i sve mogućnosti koje njima nudi naša biblioteka. Dočeci će biti upriličeni u svečanoj sali. Svaka osnovna škola imaće svoj termin u biblioteci, a ukoliko su brojnije odeljenja i dva. Naravno, gledat ćemo da osmislimo i neku kreativnu i zanimljivu edukativnu radionicu kako bi naši prvaci eto mogli da stvore predstavu u biblioteci kao mestu znanja, a ne samo mestu zabave i igre. Biblioteka na koju se čitalac navikne od najranijeg detinjstva ostaće mu bliska kroz čitav život, a njegova potreba za čitanjem, životna potreba. Da podsjetimo, radno vreme Narodne biblioteke Ilija M. Petrović Požarevac je od 8 do 19 časova i 30 minuta.